Kao to nešto ja objašnjam, da volim na kirot. Hajde, ostavi još malo, jer sanje što se skidiš sa tebe. Ja sam mi bolj bilo. Ja, šta je se, hajde. Ne se jedno, hajde. Jedno čekaj da vidim, jer sam neko sad. A to ono se lepo pa rekli, niste još tijem prijatelji. Niste rekli. Stavim te jedno, sad ne mogu vidjeti. Daj mi duk što je. Ne mogu podnesim neke kiviražima. Šta je sada? Šta se sada? Ne sada sam cijel s njim, nego ne mogu nekako jedne da podnesim.
Meni je žao što ono ovo stavlje, brate, ali nemam što je reći, da se to... Hidrantima ne volim. Biti do kraja isto i gotovo se sad. Hidrantima nemam što pričati. Da je jebalo. Veruj mi kad ti kažem, pa ja ne volim to jebalo. Ne volim te stvari. Znam, ali ne želim, ne mogu, brate, više, nema perspektivu nikakvu s njom. Nemam. Mnogo je, brate, stvari izgovoreno na javnoj televiziji ovde, brate, ja njoj i ona meni, nema tu nikakve budućnosti, nikad u životu.